Za kraj ovog dela gde smo sami, jedan segment koji kratko traje, a malo smo ga zaboravili prošli put uraditi. Biramo pobednike i gubitnika ove nedelje za nama. Bila je interesantna nedelja. Koga ti biraš za svog pobednika nedelje? Ćemo prvo od pobednika ili od gubitnika? Prvo dobra vest ili loša vest? Što voliš prvo da ti kažu? Pa ne volim ništa. Ja više volim lošu da mi kažu prvo. Ajde, idemo. Jer kao kažeš mi lošu, Pa onda možda nešto dobro. Ajde, ko je tvoj gubitnik nedelje? Moj gubitnik, pa dvomio sam se između dva čoveka i rekao bih da ove nedelje može to Nebojša Čović, jer krenuo sa tim saopštenjima da se krene sliku sa poraza, slično, iako je negde bilo elementa, nema ništa loše u tim saopštenjima, sve to je istina bila, ali nekako... Umorili smo se. Da, umorili smo se, pokušava da skrene temu i to je to. To je okej, to je njegov posao, ali nekako je rezultiralo na kraju i postom oba ligi da je bilo 1000 ljudi. Jeste. Tako da mislim da ovaj put je više, iako je neke stvari stvarno treba da kažu i podržavam, i tačno je sve što je napisao, ali svojim nekim nazvaju ostaju nekim imenima i slično, i sa tim on skrene pažnju na sve ove tačne stvari koje kaže, i ne znam, mislim da je možda malo preterao ovaj put, da je bilo možda suvišno nekako. Nije bio trenutak, recimo, za to. Ti, gubitnik? Pa moj gubitnik, i odmah ću da se nadovežem, i pobednik ove nedelje jeste Haaland. Zašto je pobednik? Zato što je dao 1.000.000 golova prošle nedelje, ali ipak Pep Guardiola ga je uskratio potencijalno da sruši Lionela Messija u jednom sjajnom rekordu i da postigne 6 golova na jednoj utakmici, i dao je 5 golova za 30 i nešto minuta, tako nešto, i za 50 nešto. Da, drugo polovreme, da. I eto, malo mu je falilo. Malo mu falilo, možda. Kada su pitali Guardiolu što ga izveo, on je rekao da nije dobro da sa 22 godine prestaneš Lionela Messija, što je interesantna izjava. Da. Tako da ću ja svrstati Haalanda u obe kolone ove nedelje. I dodaš mu Guardiolu kod gubitnika. Guardiolu, tačno. Da, moj pobednik ove nedelje, pa mogu da kažem Bogdan Bogdanović, dobio novi ugovor, lepo se naplatio, na kraju će uzeti neko je računao s obzirom na porez i sve, da mu nekih ostaje čisto možda 100 miliona za ovih 10 godina u NBA-u. Fina svotica da Bogdan je dobar lik. Fina svota da se zida malo po Zlatiboru. Zida po Zlatiboru, da se vrati posle Partizan ili Fener. Časovi ljubavi da odigra besplatno za Partizan. Samo da nema Vujoševića da ga davi, to je to. Časovi ljubavi. To je to. Završili smo ovaj deo, dobri moji laki, da smo ti i ja sami. Za vrlo brzo će nam se priključiti Dušan Nikolić, Duka, tako da ajde idemo na taj deo. Idemo na gosta za 3-4 sad.